Sam Franko, ljudi, danas igramo Troll Quest, da, malo sam se zbunja prije video. Da, igram Troll Quest treći dio, naše treći dio, ali ovo je zapravo prvi dio. O! Ovo se smije. Okej, meni je isto nešto smiješno onda. Okej, idemo početi igru. Okay. Amo mi njega ugasiti. To je bolje nego prerezat žicu. Sama nas je ubila, idemo crveni. Oj, te smo ubili se. Ajmo sve. Oj, pa nisi normalan, čovjek. Ovo nije, ovo je neprimjereno. Okej. Sada ovo već neke zagonitke. Aha. Ne. Ne palite me. Popišat ću vas. Popišajte me. Hvala. Ok, ja sam u već igra, priznajem, eto. Ok, znam ovo od drugih youtubera. Ali, ovo se znam zaboravim. Hahaha, jesmo ga, a ne vas. Okej. Ne kužim. Kužim. Eto ga. Mislim da je to to. Da, to je to. Da sam. Ovo mi level nikad nije bio jasno. Ovo ne moš ni failat, mislim. Ovo je gluplji level ikad. Ne znam, aj probajte vi ovo odigrati, probajte ovaj level failat. Majke. Ili ovo? Biš pocrtana da možeš dati sve. Eto. Ovo sam više još malo... Edo. E, vidim. E, što? Okej. O. Ne. A. E, a mislim da će sad veliko i ne znam. A, to znam. A ne, bombu on trija dođu do njega. Evo Yes, ali ovo malo drže meni. Ja sam više kao mali igra ovakve igre. Ajme meni. Ajme, presta. Stvarno, nemam više koncentracije. Uj. Ljudi, ajme ljudi, nisam normalna više. Ovo mi muzika smita, piva trolololololo. Da mi ćemo muzika stišati.
Eto ga. Možda sad uspijem ako govori ješto. Ajde, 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 ajde. Ajde, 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 ajde. A! Mislim da nije radi muzike. Kako mi je muzika? E sad ne možete ću kako pilati lalalalalala. Možda mi muzika baš treba. Vidat će bi posvićem ja i moj bombon. Aj, me više ovog bombona, oprosti mi. Aj, jo! Ti snima, ovo snima ti. Aj, upad, nek mi upadnu. Pogledajte video kako su mi upali u video. Vidat će bi posvićem ja i moj bombon. Oprosti ako se kamera ugasi. Oprosti da ljudi, ali ja ovo stvarno ne znam ovakvi gdje ne smiješ dotaknuti. Ali nije, ovo me ništa ne trola. Ok. Aj, evo. Evo ga. To. Napokon, ljudi. Pa ljudi. Ok. Ovo ne znam. A ne znam. Bum. A? Kojih još načina ima? Naprimjer ovo. Može da ništa ne radim, aj, probat ću. Ništa. Iiii, mislim da sam se sjetio. Neće. Ajme, stvarno, oprostite. Okej, ništa, ništa. Ovo mi je svoje težava. Šta je svoje? Možda mogu... Što što nismo probali? Ajme.